I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Danas igramo Brawl Stars, tu je sa nama Jovan. Nikola. Mi smijete pričat? Smijete mi pričat? Dobro, ajde. Ajde igramo. Čekaj, Ne! pravi Brawl Ball, ajmo. Ajde još nekog drugog Brawler, nemoj nas srč trofeje. Tak si to dobio. Brawl Ball. Evo, ne možeš ti nekog malo trofeja. Malo. Pa ja begaj mama. Stvar sam da vidim koji ima najmanje. Uzet ću. Eto Jesse. Fora što sad nisam na akauntu. Uzet ću Megabox ovaj. Fora što sad nisam na većem akauntu od onaj 16.000 trofeja, pa čunem. Da. Ali igram sad na iPhone. Još snimam. Da, on ima iPhone ovaj Jovan. 8 plus. Ne moraš se stvarno. Reklama čovjek. Vidi, ja sam Megabox. Vi samo, ej daj men. Biće lakše. Marš! Video. Možeš pisa odbrat. Snima video, psuje, ne može da snima bolje. Bravo. Bravo Jovane, 1, 2, 3. Morao sam još ime kako to se nazove. Ja svi sa ultrom riješim. Ajde. Dajte men. Daj men Nikola. Pobjeda! Gleda se. Još ću kasniti Brate, velkat. Tamo, Ma jas. velkom ko crnem petu, ajde. Ajde, meni je malo dosadno Jesse. Što sad nemamo najveći akaunt sa Spajkom? Ba uzmi nekog drugog, uzmi Gina, ja bi ga... El Prima, aj vidjeti jedan game, dobit ću li 100. Imam 2300 pojice. Jovane, što pa bi zgrano? Dobit ću. Vidi ovaj novi neki brawler. Novi grupe. Noš kad ga ja imam? Kad? Nikada. Kad porastem, Malo. kad bude mogu kupovat se. Malo margen. Imao sam jedan. Ovo je najmoguće, brate, 3 hromatika igraju. Ovo se dogovorili sigurno. Nemoguće. Koje su šanse da igraju 3 hromatika? Velike. Skoro najnovije. Evo, vidim da su velike. Jebati imam 7 HP-a. Ako mi igramo zajedno mogu i one knjige. Pa što imaju 3 hromatika, normalno da se dogovorili. Vajte si dogovorili. Ajde, sve kako smo dobro. Op. Napravio te pop. Ajde, možeš obaciti. Jebem ti. Jebem ti sve po spisku. Znaš, mogu sam baciti, znači, jedan put da me nije udarilo, još. Zašto skupio? To je to! Kod gola je, mora neko uzeti Jebem ti, Edgara. čut. Neko mora uzeti Edgara, kad ja šutnem lapu. Čutiše, on vidiš da nas čuju. Moći nas čuje. Hakuju nas. Jebi burno. Ja stvarno. Ja, malo sutra nas hakuju. Jebote, iz jednog šota me Bravo, stiži. Prati neko. Kur... Joj, šta, pigvina, joj! Šta je pigvina? Ti uzeo srđa. Da. Ti sad na nju da trofeje. Da. Doći ako pobjedimo. Aj jebem ti sad. Jebem ti baba! Kako se dobro čuva? Vidi, jebem. Odbranio sam! Pa nisko. Eto ti Jovane konj. Konj je plemenita životinja. Sad! Jovane! Trči! Bravo Jovane! Ronaldo. Ajde da smo mi na utakmici pravo. Pobjedili smo Jebem ti... neki dan. Jebate! Vanšem, cumbuj nas! Pobjedili smo neki dan utakmici 5-2. Ostaje mač. Ne dam! Ajde. Šta da odbranim? Bolje da smo Ronaldo. To je super. Da sam ja A izgubio kad će nam ubaci 2 gola? Ne znam. Hakuju! Ja se ne sjećam da smo Hakuju! Ja se ne sjećam da su nam ubacili. Tek sad je švajba. Mutavci idem.
Nikola uzme Edgara. Moja Da 20 uzme dobra. Bibija. Pa što fali? Ma neke 20 ranke. Koš više trofeja. Kako sam ja neki dan igrao izgubio trofeja na maks. Ako mogu izgubiti, ja od sezone izgubim samo 70 nešto trofeja. Dobro, ovi su. Samo ja izgubio. Dobro, ovi su. Ko kaže, imaju brawlera možda od puno trofeja. Ne od puno trofeja nego. Snubovi. Ma jes. Eto, Jovan, odmah. Eto, Jovan, odmah. Sada se shield. Ovo novi gledaj. Lagom internet. Daj meni Jovane loptu. Meni, Jovane. Jej, dobili smo trofeje. Ali ja sam tek sad dobio 8 kad mi nije trebalo. Ja bi ga vidio. Vidio, falim 2 trofeja da dobijem 100 power points. A toliko želim doći do ovih 2400. Joj, Igor, ćemo... Sad dobijemo. Boja. Ja daj na majku. Igor, ćemo morat malo ići kuće, budu mi jebote čuje. 5:41. A joj, a da je parad 9, ja debil se učeo. A kad? Ja snimam! Mi snimamo video, a ja psu. Ne veze. Ja mislim mi ne snimam. Stan. Hoće uzmem drugo. A ja čačkam nogu. Sad ću ja. Ja razdarat njih sam ber. Malo je da je. Tamo. Ovaj dobio iz Big Boxa, brate, mili Amber. Ako se čudite odakle mi je ovaj konj, što ga igram sad. Danas ga dobio, sad, malo. Dobio prije. Došao kod nas, tvojio Megabox, dobio sam Dobio 3 star powera, 3 gadgeta i kako, jeste 3. Znam doživljanje. Ne, zanimljivo, opa. Gde si? Opa, Bravo, otjerao se te. opa, gdje pošu? Hajde! Radi nešto. Koga ubiti? Ti Amber igraš i godinu dana, ne znaš ništa. Zašto ti? Što mi se da? Ja sam na svom starom telefonu iz Brawl Boxa dobio Amber. E sad, Na kojem? Na ovom tamo? opa. Ja ne želim. Jebem ti čekio, jebem. Ne, nema baš taj telefon. Daj ga mene ćeš ga baciti. Ovo je drugi ne znam. Može. Dobro, ja ću. Možeš to dati. Ali daj ti iPhone. Mom. Ne, vezi. Neću. Jer promijeniti shift pa da nemaš. Da ću ti da li znaš. Da ću ga tebi dati. On sad. Na ovak. Vi konja. Komu dade loft? Da Bog da crkva. Moj deda, zašto nema meda? A da sam je biti. Aj ti nemoj uzmet Amber. Ti si... On je spremku boje čudne. Joj, bro, box slijedija sam. Šta? Joj! Šta je? Aj balan ljudi. Daj ti men kruva, moga. Dobro, od starog, najpoštenijeg. Ja dobro. Aha, ovo ne. Ja 2-3 bravara imam na Ne. Ide gas. Dobre. Počeo na zemlju od te mili. Od kad sve zemlje kresu. Neđe mozak. Predobra brawlera, Opa. Ajmo, Prčka. Nije psite. Jebote ja. A, dodaj loptu, nemoj se jebote. Jebote patak. Jo, neće, ne. Patak! Imao li za to? Ajde, imaj loptu. Bravo krog, bravo, sad šutaj! Pul da mogra izgorio. Ovaj Ti? Ja sam mislila da ću barem nekog. Ja komo ispušta roza na to ja volim. Ovo je ovdje konj. Opa. To je konj. Ja, vidim. Ne!
Koliko je falilo? Nema taktike. Ajde ubijem. Ukrao se mi kill, Jovane. Super. Daj men. Ne, ti meni. Dobro da smo bacili. Nije bio ko. Bitno je da vi na... Ajde, Niko, skač gore. O, ja imam malo health. O, jebim ti. Oši. Idite Max, brat! Naravno sam ja se kuju, što se drugi nagrao. 160 tokena sam dobio. Otrema bro, box, da ću piku. Da sam nek dan dobio Maxa. Da nek dan. Ajde. Adio, jes ga otvorim. O, 3 tira do mega boxa. Znači naći prestova i... Šta? Još ovaj questove možeš da mega box 3 tira, čoveče. Evo Gila, za 500 rješavaj Gila, bolan. Gil? Gil. A ja ću red po kita. Jo. Aj, 55 trofeja. Ajde, sad imamo. I to je to za ovu epizodu. Nadam se da ste uživali. Ako niste bacili subscribe, ako ste novi, odmah bacite. Zašto ide daily upload? Iće daily upload. Iće za 20 godina. Iće daily upload. I lajkujte mi video, sve vide i...